Grad Šice, pored prirodnih lepota, bogate istorije i kulturnih znamenitosti, može pohvaliti vrednim i kreativnim ljudima. Jedna od njih je Ilijana Oreščanin, koja vredno radi pri Kulturno-obrazovnom centru ŠID kao honorarni kostimograf za potrebe amaterskog pozorišta Branislav Nušić. Već 14 godina Ilijana u svaki kostim utka svoju kreaciju, ljubav i jedan deo sebe. Povod za razgovor sa ovom veoma nadarenom ženom je nagrada za kostim na državnom takmičenju 61. festivalu amaterskih pozorišta Srbije, koji je nedavno održan u Kuli. Što se tiče haljina, uopšte kostima za predstavu Bal vampira, to su kreacije nastale iz jednog specifičnog procesa koji se odvija ovde, u mojoj glavi, ovde u mojoj duši. To je jedna kombinacija. Ja to prosto ne mogu da opišem. To je navala ideja, kreativnosti, to je bujica jedna koja kad krene, ja ne mogu da spavam. Znači, ja ustajem, zapisujem, crtam, samo i sebi objašnjavam i onda jedva čekam da dođem ujutru u pozorište, da to što sam nacrtala i osmislila krenem da prebacujem u nešto materijalno, opipljivo, evo kao što je ova haljina. Obožavam da radim sa tim materijalom, sa čipkom, da detaljista sam po prirodi, volim te mašnice, tračice, baš onako imam nekih silnih ideja po pitanju tih cvetova, kako bih mogla napraviti, osmisliti gde bih mogla koju mašnicu da stavim. Mnogi su mi rekli da preterujem sa tim detaljima, da se to zapravo na sceni ne vidi, ali ja znam da su oni tu i da daju poseban šarm toj haljini, evo kao na primjer ova tračica ovde, kao vrlo je neprimetna, ne, uopšte nije neprimetna, baš je primetna i daje baš jedan šarm celoj toj priči. Ja inače, kad krenem to da radim, najviše volim da to radim u nekom svom miru. Pustim sebi Chopinov prolećni valcer. U stanju sam satima i satima i danima da slušam tu istu melodiju i onda evo pokušat ću nekako da vam opišem to svoje stanje. Ja se potpuno izgubim u taj svoj neki paralelni svet. Vreme stane, život stane, svrha ne postoji, ja ne postojim, znači samo kreacije i te haljine kojima toliko uživam. To je jednostavno jedna ogromna, ogromna ljubav prema kostimima i prema uopšte ovoj vrsti pozorišne umetnosti. Koliko ukupno ima haljina u predstavi Bal vampira? Pa sad iskreno nisam ih baš brojala, ali s obzirom na broj učesnika i koliko puta se presvlače, pa preko 130 komada. Možda i više, da. Koliko je trebalo vremena da one sve nastanu? Koliko dugo ste ih radili? Nastale su u jednom vrlo kratkom periodu, moram reći, otprilike neka 2,5 do 3 meseca, ali konstantnog rada. Znači od ujutro pa do ponoći, bez vikenda, bez praznika, jer prosto nije bilo vremena, bila je zakazana premijera i to se moralo odraditi, a sa druge strane, kažem, ja kad krenem, ja onda stvarno ne znam da se zaustavim i to mi je jedini, kao recimo, prioritet kojim se bavim tih dana. Jedna od vaših haljina, upravo ova koja se nalazi pored vas, je bila na jednoj izložbi. O kakvoj izložbi je reč? Ova haljina je odabrana da bude na izložbi u Novom Sadu povodom otvaranja Zmajevih dečjih igara i na toj izložbi je bilo izloženo još dosta kostima iz nekih drugih amaterskih pozorišta i ja sam vrlo, vrlo počastovana što su me pozvali da jedna od mojih kreacija krasi njihovu izložbu. Moram da kažem i za ovu haljinu da je ona posebna. Posebna je mojoj dragoj glumici Tamari. Tamara Danguzov je inače nosi i ona i dan danas kad je obuče uživa u njoj i kaže da se osjeća posebno kao kraljica, a meni je onda srce ovoliko zbog toga. Tako da kažem, baš mi je drago što je bila na toj izložbi. Nadam se da će posjetiti još neku od izložbi. Sad vidjet ćemo. Gde budemo pozvani, mi ćemo otići i odnećemo kostime. Znači da je i za vas vrlo lepo osjećaj kada glumice za koje šijete ove prelepe haljine uživaju da ih nose. A i to vam naravno saopšte. Naravno, evo, baš sam razmišljala sad i o ovoj nagradi koju mi je taj neki stručni žiri, jel stručan je, stručni žiri na pokrajini i na republici dodelio za kostime, upravo iz ove predstave. Ipak su oni kompetentni, jel, da donose takve i dodeljuju takve nagrade, ali iskreno
moram da kažem da mi znači ta nagrada, ali kad moja pozorišna deca obuku te kostime i kad posle toliko puta, koliko se predstav igrala 18 puta, dođu i izljube me i zagrle i kažu hvala ti Lili na ovom predivnom kostimu i oni se divno u njemu osjećaju, e, nema veće nagrade. Predivno se tad osjećam, to ne mogu da vam opišem kakav je to osjećaj. Samo od ovih kostima iz predstave Bal vampira mogla bi se napraviti jedna modna revija balskih haljina. Te je prava šteta što ovako talentovana žena i veliki zaljubljenik u svoj posao radi samo kao povremeni saradnik i to za skromni honorar.